te relaksacione tehnike. Alkohol nije loš ako vas ne uvati policija. Alkohol je odličan anksiolitik, znači jako dobro uklanja stres, samo ne treba preterivati, jel tako? Znači, čaša crnog vina ujutru, čaša crnog vina uveče, povećava kognitivne sposobnosti, znači poveća intelektualne kapacitete, deluje preventivno na većinu bolesti koje mi znamo sad, recimo, na primjer, na rak. To je takozvani francuski paradoks, jel tako? Francuzi piju crno vino ujutru i uveče i nemaju praktično ništa od ovih modernih bolesti. I onda sam išao na tog Rusa čije objašnjenje je toliko, ne znam kako bih rekao, toliko deluje glupo da je potpuno jasno bilo da je to tačno. A pošto mi ne znamo, kažem, uzrok hipertenzije se ne zna, pa ima raznih teorija i tako dalje, on je rekao vrlo je prosto, kako stariš, dolazi do okoštavanja kičme, to pritiska krvne sudove koji idu u mozak i kako manje krvi dolazi u mozak, mozak emituje signale i povećava krvni pritisak da bi više dobio krvi. Daj mi još krvi. I kaže, radi vežbe za kičmu. Ja sam, pošto imao problema sa kičmom, isto tako od vožnje, od sedenja za kompjuterom, počeo da radim malo te vežbe za kičmu, malo se muvam i sve. I sad imam relativno nizak krvni pritisak, imam 125 sa 75, 80 i tako dalje. Znači, od onih